Pa da evo malo idemo sa postom. Biće to đuveč sa šampinjonima. Jako dobro jelo, ostanite do kraja da vidite kako ovo izgleda i sigurno sam da se nećete razočarati da ćete ovo napraviti. Za ovaj recept biće nam potrebno, odakle da krenemo, dve glavice crnog luka, dve šargarepice, jedan veliki paradajz, 3-4 paprike, krumpirića mladoga, ulje, jedno 200-300 grama šampinjona i sad idemo sa začinima, aleve paprike, jedna šoljica pirinča, tako, zatim malo belog luka, bibera, začina, soli, pešnog lista i tako dalje, tako dalje, sve što želite stavite jer smatrate. Pa da krenemo da radimo, da skuvamo ručak danas našoj porodici, našoj dečici, da ne osjećamo baš da je posno, znači sredit ćemo tako fino sa ukusom. Keceljica je kosica i družite se i danas sa vašom majkom Veljkom i naučite još jedan lep recept. Idemo, dragi moji. Najprije ćemo iseći luka i izdinstati. Danas ćemo se družiti sa našim delimanom, posuđem, pa ćemo opet iskoristiti jednu lijepu šerpu da bi sve to lepo izdinstali i posle to zapekli u rejani. Znači, prvo ćemo naseći luk. Luk ne mora biti mnogo sitan, može ovako. Evo, najprije ćemo iseckati luk i šargarepicu. Dodat ćemo ulja i to ćemo prodinstati. Evo, proprilo nam se šargarepa i luk i sad ćemo dodati papriku. Neka nam se i ona malo dobista, a onda ćemo dodati šampinjoni. Da bi nam povrće što pre omekšalo, dodat ćemo sol i začina. I to ćemo dinstati na tihoj vatri da pečurke puste svoju vodicu. Da, evo, šampinjoni su otpustili pečnost. Sad ćemo dodati tu paradajz. Ne treba ni mnogo da ne bude kiselo. Pirinač. Jedan čen belog luka. I dodat ćemo krompiriće.
Navit ćemo to s vodom. Poklopiti i još ćemo dinstati jedno 7-8 minuta. Ovdje sam stavila da napravim jednu krem čorbu, znači uz ovo. I sad se vi pitate zašto sa to tako krupno. To ćemo posle izblendati, samo da nam se to skuva. Jako, jako dobro. Ovi šampinjoni, oni su zamene za meso. Dodat ćemo malo aleve paprike. Samo malo. I malo bibera. Ko voli nek izvoli, ko ne voli i ne sme, ne mora. Još neki minut, renu sam uključila na 200 stepeni. I to ide fino tamo da se zapeče. Još samo malo da voda uprčka i malo da nam nabukli pirinač. Naša čorbica se kuva. Da nam se skuva krompir. Biće to recept 2 u 1. Znači ujedno i postna čorbica, krem i đuveč sa šampinjonima. Sad je ispirila većinom tečnost, ostalo još malo i sad ćemo to staviti u red. Znači da nam se to fino zapeče. A naša čorbica, evo, vrijucka, još malo. Idemo sa našim đuvečom u red. Evo, povrće nam se skuvalo i evo i krompir i sad ćemo to izblendati. Znači malo ulja, pričamo sad o čorbici. Malo brašna, jedan čen belog luka.
ovde smo izblendirali. Znači ono što nam je se kuvalo, krompir, šargarepu, šampinjone. I sad ovo dodam. Malo bibera. I sad ćemo to ostaviti da nam provri. Evo i naš đuveč se zapekao, vidite kako nema više vode. Znači on je gotov, još čorbica, evo je vrijona. Samo da provri 2-3 ključa i to je sasvim dovoljno. Ona je gusta i hoće, Boga mi, da pokipi opasno. Znate koji je ukus čorbice? Au! Do mene, baš sam baldisala. Malo je zahtevan đuveč, zato što ima dosta da se pipka oko njega, da mu se ugađa, da bi to stvarno bilo ono, ne možete da ga smočkate na dve rakije, što kažu. Znači morate stvarno to da uradite kako treba. A da bi dobili ovako vrhunski. To je to. A to je to ono pravo. A klobica gusta. Bog.